Nebojša Stefanović je rekao da očekuje da će u Briselu sutra biti iznad znatno bolji predlog, mada za to nema potvrdu. Očigledno da postoji percepcija i međunarodne i domaće javnosti da je njegovo učešće potrebno da kao dodatna garancija bude da bi se pregovori rešavali u najboljim interesu građana Srbije i naše zemlje i u tom smislu podržavamo ovakav jedan korak. Očekujemo da će on učiniti sve i u to sam potpuno uveren da zaštiti naše nacionalne interese i nacionalne interese naše zemlje. On je dodao da Srbija ne može da prihvati sporazum po kojem neće dobiti ništa. Mi ne možemo ići ispod minimuma kojem bi neko tražio da Srbija bude ponižena. Ako ne postoji kompromisa u kojem srpska strana ne dobije ništa, u kojem Srbija sa Kosova ne dobije ništa, u kojima nema ni garancije da neće biti prisutstva kosovskih, da kažem, bezbednostnih policijskih struktura u srpskim opštinama, u kome nema garancije da će Srbija, bilo odnosno Srbija iz Kosova, učestvovati na bilo koji ozbiljan način u tome, onda ne verujem da bilo ko može da prihvati takve uslove. Ali isto kažem, očekujem da će se o tome na ozbiljan način sutra razgovarati, jer nadam se da niko ne smatra da Srbija treba da bude gažena, da joj se ništa ne ponudi i da mi to sa radošću prihvatimo. Mi to ne možemo da prihvatimo. Stefanović je izrazio nadu da niko na Kosovu ko želi dobro Srbiji neće pokušati da nasiljem prikuplja političke poene i pozvao sve na uzdržanost.